sam prvo uveren da sve to ozbiljni ljudi. Dakle, vi ne možete preuzeti jedan ozbiljan posao, a voditi javno preduzeće je veoma, veoma odgovorna i ozbiljna rabota, da to ljudi znaju. Takav posao na tako dobar način mogu raditi samo ozbiljni i odgovorni ljudi, normalno sa titularom, gradonačelnikom koji je na vrhu te piramide, koji to kontroliše, usklađuje i tako dalje. Mislite da je drago i da se lepo osjeća Zoran Nikolić kada nam pukne cev pa nemamo vode, ili kada udari ono loše vreme, kiše, pa nam se zamuti voda od... Pa to strume, to strume. Generalno radite nezahvalan posao. Tako je, nikome nije to drago. Zamislite da sad na ovim temperaturama da nemamo grejanje. Pa daleko bilo, ne do Boga. Pa, znate, vrlo je stvar odgovorna. Da, ali ima gradova gde je tako. Tu je skoro 3000 korisnika, ovde kod nas je 15, 16, 17 hiljada korisnika, toliko i kod vodovoda. Dakle, posao je vrlo ozbiljan, vrlo odgovoran. Odgovorno i dobro ga mogu raditi, kažem, odgovorni i dobri ljudi. To ovde nekako ide, što ide, ne znam, eto, dobri, odgovorni, poslovni ljudi, vodimo računa, imamo kontinuitet, imamo dobro gradonačelnik, imamo dobar budžet, imamo ne znam šta imamo, ali jednostavno nam mnogi zavide kako to kod nas lepo ide. A kad vi ovde razgovarate sa nekim ljudima, to ništa. To je katastrofa koja nije zabeležena od nuklearne bombe u Hirošimi. Da. Dakle, vidjet ćemo. Evo, ne prolaze druge gradovi i ne vide kako je u drugim gradovi. Narednog onog, ne ovog, nego onog petka 28. za dan grada će nam na dnevnom redu biti program i usvajanje programa javnih preduzeća. Pa ćete vidjeti koliko sam ja u pravu i koliko nisam, kako će se ko ponašati. Nije ovo, jeste dedovina ničija, niko nam to nije prepisao, ali, kažem vam, vrlo se odgovorno i ozbiljno radi u našim javnim preduzećima i vrlo je ozbiljan i odgovoran odnos i gradonačelnika prema nama i njegov prilaz, pa vidimo se, čujemo se i skoro svaki dan, a vidimo se tog utorka obavezno, da to mora. Da znamo gde je šta, da li je negde problem, kako ga rešavati. Ajde sad pričamo, prošlo je vreme pa se stabilizovali preduzeće, nekako je ekonomizuje, ali je bilo mnogo, mnogo gorih situacija. Mi smo imali pre 5-6 godina najavu, nema grejanja, gotovo je, nema mazuta, preuzeli Rusi, ne daju na poček ništa, daj par, evo ti mazut, i tako dalje, i tako dalje. Bilo je tu ogromnih problema. Ali dobro, svi smo to prihvatili, svako verovatno na svom poslu i u svom poslu ima nekih problema, verovatno nije lako ni Schneiderima, nije lako ni vama novinarima, trebate da izmislite neku vest, neku bombu, a nema... Ne da izmislimo, da napišemo. Pa da, pošto da izmislite i to tako ide, ali dobro. Gospodin Toliću, ovo je posljednji razgovor, posljednji presing sa vama u 2018. godini. Ja moram kažem da smo od 1. januara 2018. godine, pa tako ćemo raditi do 31. decembra, pratiti vaše radnike, sa svima se znamo, svuda smo bili. Nismo to radili samo zbog komunalca i nismo to radili samo zbog toga da bi se pojavilo na našem portalu. To smo radili zbog toga da ljudima pokažemo, i što je cilj svih nas, da polako menjamo svi svest. Da čuvamo drveće, da čuvamo korpe, da čuvamo sve ono, Srđan Mitić je u svojoj kolumni odlično napisao. Dakle, da na ovakav način svi zajedno, vi praktično, mi informacijom, kažemo ljudima da uživaju u ovom gradu i poštuju što je dobro. Ja vam se zahvaljujem za saradnju u ovoj godini. Hvala i vama na tome što ste grdno vreme proveli s nama i izgubili svoj deo prostora medijskog ili ga iskoristiti. Ne. Pričate o nama, svakako hvala, a reći ću vam nešto što ja stvarno najozbiljnije mislim i ne bi bilo loše da ljudi o tome porazmisli i da prihvate ako je moguće taj stav. Svako mora voditi računa o sebi. Odatle sve polazi. O svojoj porodici, o svojoj deci.
Posle tek dolazi država, pa tek onda dolazi neko javno preduzeće, pa tek onda tamo neka javna ustanova, neki centar za ovo ili za ono. Ja ne bi u 70 godina sad išao napolje. I ja ne bi. Ne vidim zašto neki ljudi krenu, pa onda imamo jao prelom noge, jao desilo se ovo, desilo se ono. Mi smo potrošili 20 već tona soli, pročistili sve što nama pišu u ovim papirima. I preko toga... I što ne piše. I preko toga vjerovatno još toliko. Ali je naša obaveza da pročistimo ovaj prostor toliko. Sve van toga je opet sneg ili lede nešto, da tu možeš da prođe. Taj ko krene tamo, taj možda padne, možda se povredi, može da ne zna šta da mu se desi. Ali to je voditi račun o sebi. Dakle, ljudi moraju voditi račun o sebi. O svom okruženju, kažete, lepo napisao Srđan Mitić. A što da ne? A što ne bismo čuvali naše dvorište? A što ne bismo čuvali naš ulaz u našu zgradu? Što ne bismo tuđi ulaz čuvali kad odemo tamo? Zašto to je naš cilj. Zašto da se potpišemo? Zašto, mislim, koja je ideja da... Tako da, eto, ljudi, obratite pažnju na sebe, a država i neko drugi grad, neka preduzeća pomagaći, ona se staraju da to koliko toliko dovedu u red, ali broj jedan smo mi, mi ćemo morati, verovatno, to nismo pomenjali, ajde kad se desi u ovoj godini, da verovatno će se desiti u ovoj do kraja godine, da razdvajamo smeće, to će svaki pojedinac morati u svojoj kući, u svom domaćinstvu da radi. Tako je. Suvo, mokro, ova kesa, ova kesa. Ovdje ide ovo, ovdje ide ono. Tako da, eto, ta malo veća odgovornost prema samima, svako sam sa sobom, da raščisti, da bude odgovorni, potreba. Ljudi na Kosovu, šta da vam kažem, možemo ga mi odavde braniti koliko hoćete, oni su dole, oni moraju biti odgovorni, oni moraju biti svesni i svojih odluka, i svojih mitinga, i svojih pisanija. Tako je. A mi odavde možemo da se junačimo koliko hoćemo, daleko smo još.